Lekoviti šov ne zahteva čitanje nikakvog uputstva preupotrebe. O indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama konsultujte se sa lekarom na ekranu vašeg TV prijemnika. Postoji nešto najfantastičnije u inače fantastičnom znanju koje imamo o također fantastičnom Dr. Agoljubu. A to je da on nije globalno usamljen u svojim poduhvatima prilagođavanja. Nisam ja usamljen u ovome što radim. Čitav svet je suočen sa potrebom da se ljudi promene, da se prilagode novonastalim okolnostima. Ja dakle samo pratim svetske trendove. I to ne samo po onome što je očigledno, to jest po pogledu stylinga, tehnike automobila, uređenja interijera, visine standarda, fizičke kondicije i lične estetike generalno gledano. Dakle, moglo bi se još toga nabrajati, ali prosto nemamo sad više vremena. A šta je to što multisvestrani Dr. Agoljub zna o svetskim trendovima, a što bi i mi ostali provincijalni patuljci konačno trebalo da shvatimo? Trebalo bi da shvatimo da je svuda u svetu sada trend da se zaboravi sve ono čemu su ljudi naučeni iz nepotrebno umnih knjiga i još nepotrebnijeg kućnog vaspitanja. Stoga mi moramo da budemo deo tog čitavog jednog globalnog trenda da nije čovjek taj koji odlučuje kakav će da bude, već da mu to društvo i okolina diktiraju. Ja, moje pacijente, dakle, činim delom čitavog sveta. A šta ću kad sam svetski čovjek? Postoji li nada da će nas ultraharizmatični Dr. Agoljub konačno povesti prema savremenom svetu? Izvući našu zemlju iz njene medicinske i socioplastične zaostalosti, to je moja misija. Poći za mnom tim putem, to nije avantura, to je izbavljenje. Svaki novi pacijent je samo jedan korak ka svetu koji nestrpljivo čeka da mu se približimo, a uz pomoć mene. Pa neka tako bude i u ovoj epizodi. Let's go! Život vam skraćuje, život i vek. Treba vam doktor da vam pronađe lek. Let's go! U lekoviti show. Nad svojim zdravljem više nemate vlast. Treba vam doktor da vam prepiše mast. Let's go! U lekoviti show. Let's go! U lekoviti show. Vi ste dovoljno prilagođeni, treba vam doktor da vas vodesi. Let's go! U lekoviti show. Gubite nadu i tražite spas, evo ga doktor u pravi čas. Let's go! U lekoviti show. Let's go! Ako ljuba zove na show. Ulačava tegobe, ulačava rugobe, obavlja sve operacije, prepoznaje fol, otklanja bol, oslobađa nos od kijalice. Let's go! U lekoviti show. Let's go! U lekoviti show. Let's go! U lekoviti show. Let's go! Oh! Odbrojavali smo dane od posljednjih susreta sa njim, a sada odbrojavamo sekunde do tog magičnog trenutka kada će nam se konačno ponovo obratiti. Čekali smo ga, ali je tome konačno došao kraj. Mega neponovljivi i giga popularni Dr. Agoljub. Da znate da sam se uželeo vaših aplauza. Mislim, kad kažem uželeo, to ne kažem tek tako, sad. E, tako, tako, da bome, spontanost volim više od svega. Dobro večer i dobrodošli u Lekoviti show. U novoj epizodi ćemo još jednom dokazati sljedeće. Da i najuporniji neprilagođeni jednom moraju da se prilagode. Da kad prođe neko vreme, onda prođe i želja da se bude jedinstven. Da nove okolnosti zahtevaju odstranjivanje starih slabosti.
Da sve to dokazujemo ovde, mi večeras pred televizijskim kamerama, milionskim auditorijumom i ovde prisutnom publikom, entuzijastima iz humanitarne organizacije Applause International, koja je svoju podršku davala mnogim nezbrinutim i nedovoljno prihvaćenim TV programima širom sveta. Molim aplauz za vas. Eto zašto smo se skupili večeras ovde. Dakle, svi su se uslovi stekli da se još jednom desi novo medicinsko čudo dragoljubave, to jest moje čudesne socioplastične terapije. Let's go u novi lekoviti show! U ovom trenutku u našoj čekaonici se nalazi čovek koji će uskoro i zvanično postati naš pacijent. Pogledajmo šta radi dok čeka da ga pozovemo. Let's go! Izvinite, je li slobodno ovde? Kako je to pitanje? Kažem, da li je slobodno? Gospodine, ne morate mi ponavljati, čuo sam vas i prvi put. Nego ne mogu da se načudim vašem pitanju. Što? Samo sam pitao da li je slobodno. A vi kao ne znate da je slobodno. A slobodno je da nikad nije bilo slobodnije. Dobro. Hvala vam. Samo što nije slobodno za svakoga. Dobro, onda evo, ustaću ja. Nije slobodno za sve one koji su godinama slobodno radili šta god im je padalo na pamet, ne obazirujući se ni na koga. E njima nije slobodno. A neki od njih neće biti još dugo na slobodi ako se ja pitam. A što vi stojite tu? Pa stojim zato što ste mi rekli da nije slobodno. Kako nije slobodno? Kad je stolica ispod vas prazna. Ili možda mislite da ja sedim na dve stolice? Ili ja možda ograničavam vašu slobodu? Ili jedno i drugo? Pa jesam li ja baš za sve to odgovoran, pobogu? Ma nisam mislio ništa o tome. Evo, sešću. Sedite, sedite. Vidim, i ruke ste prekrstili. Pa jesam, jel? To nešto nije u redu? Pa nije u redu, gospodine. Jer mnogi sede skrštenih ruku i čekaju da im drugi nešto reše. I ništa ne preduzimaju. To nikud ne vodi. Dobro, onda ću da ustanem i da stojim. A da stojite, to tek nije rešenje. Mi stojimo već godinama. Mi moramo ići napred. Ne smemo da stojimo više. Evo, recimo vi. Gde ste vi uopšte krenuli? Pa kod doktora. Pa što ne idete onda kod doktora? Šta tu sedite skrštenih ruku? Uradite nešto za sebe. Neću valjda ja i to umesto vas da radim. Dobro, dobro, evo idem. A ako me pitaju što idem preko reda, ja ću da im kažem da ste me vi pustili. A naravno da ćete da im kažete. Ja preuzimam svu odgovornost. A sada slobodno pozdravimo našeg najnovijeg pacijenta. Izvolite. Dobro nam veče i dobro nam došli. Dobro veče, doktore. Hvala vam što ste me primili u ordinaciju u vašu i što ćete mi pomoći. A, naravno, pomoć je moje drugo ime. Naravno da ću pomoći. A u čemu konkretno treba da vam se pomogne? Ne znam, doktore, da li možete da poverujete da ja bolujem od ovoga od čega bolujem? Ma, što ne bi poverovao, pobogu. Ne biste vi verovali koga sam ja i od čega sve ovde lečio, e? Znam, doktore, ali ovo je jedan specifičan slučaj. Znate, ja ne verujem da iko boluje od ove bolesti od koje ja bolujem. S obzirom koliko dugo traje, ne verujem da je izlečiva. A ja verujem da ste se vi, malčice, uplašili i da vam treba malo podrške da bi poverili to da će vas izlečiti. U to ime dajmo jednu malo podršku, molim vas. Muzika, malo ven, a mi da sednemo. Jeste se smestili udobno? Pa. Sad će sve da bude kao po loju. Dakle, kako se zovete i šta je to tako neverovatno od čega bolete? Ja se zovem Veroljub Evropejević i ja verujem da će Srbija ući u Evropsku uniju. Dobro, to verujete, ali od čega bolujete? A od toga, verujem da će Srbija ući u Evropsku uniju. Pa dobro,
Veroljube, to verovanje ne mora da bude bolest. Mislim, ako ste, recimo, vladin službenik, a pretpostavljam da jeste po tome što pričate, to verovanje vam ide u opis posla. Ne, ne, nisam ja. Čekajte, znači, pogrešio sam polako. Pogađaću ponovo. Ne volim da pogrešim kod zanimanja. Vi imate neku nevladinu organizaciju, pa primate pare da bi verovali da će Srbija biti u EU, je li tako? Ne. Polako, ovo mi se još nije desilo da triput moram da pogađam. To me malo nervira. Znači, vi, Veroljube, radite u nekoj ambasadi ili međunarodnoj organizaciji ili proevropskoj partiji. Vas bi otpustili da ne verujete u to da će Srbija ući u Evropsku. A ne, taman posla. Ne. Dobro, evo, ajde, predajem se. Gde ste zaposleni i kojim se to poslom bavite, pa morate da verujete da će Srbija da uđe u Evropsku uniju. Ja sam vodoinstalater. Vodoinstalater? Da. Pa kakve sad to ima veze sa, mislim, vodoinstalaterstvo sa Evropskom unijom? Da nije Beograd na vodi, možda, a? Ma ne. A opet, što bi bilo, jer to su Emirati. To je UAE, a ovo je EU, je li tako? Ma ja pokušavam da vam kažem, doktore, da ja verujem da će Srbija ući u Evropsku uniju. Sam od sebe verujem, nikome na to nije naterao. Aha. Zato sam i došao kod vas. Čekajte. Vi, lično, ničim izazvani, svojom voljom, bez interesa, bez prisile, ne da bi to samo rekli onako reda radi, već zaista verujete da će Srbija da uđe u Evropsku uniju. Da. I niste neki šaljivđija koji je ovde došao da nas zamajava i tako dalje? Apsolutno ne, doktore, taman posla. Čujete li šta ovo, kakve ovo reakcije budi? Ali ovo je na neki način fantastično. Mislim, da ne poveriš da takav čovjek uopšte više i postoji. Pa to vam pričam od samog početka, doktor. Čekajte, ali mogu da vas zamolim, molim vas, ovo je jedinstvena prilika. Samo da se slikamo. Da imam tu sliku, jer niko mi neće verovati kad od ovih mojih, kad zavitlava će me. Ja samo ovako, gledajte, ovdje ja samo pokazujem prstom, to taj. Samo izvolite, niste vi jedini, doktor. Mnogi traže to od mene, kad shvate ko sam i šta sam. Da, vidim. Veroljube. Dobro, shvatate li vi da ste najverovatnije posljednji čovjek koji u Srbiji od ovoga boluje? A shvatam. Znate, pre 2 godine sam upoznao samo još jednog. Znate, čak smo i razmenili telefone kako bi ostali u kontaktu. Ali njega je to prestalo. Ej, ne javlja mi se više. Tako da sam definitivno ostao sam sanca. Pa dobro, a kad vas je to uhvatilo? To sigurno datira odavno, jeli? Odavno još, pre 15-20 godina. Najviše me drmalo 5. oktobra 2000. godine. Tada je bilo. Ali onda je nekako s godinama krenulo to da me popušta, znate. Ja sve mislim, proći će, ono nikako. A da nije nešto nasledno? Taman posla, doktora, taman posla. Pa ja sam prvi iz cele familije koji je otišao tamo u te evropske zemlje. Znate, ovi se čude, svi ostali, pa me pitaju, dobro čoveče, što nisi otišao u Tursku, u Tunis, kao svi ostali normalni ljudi? Dobro, i pitaju, nego, jel imate vi teškoća zbog tog vašeg verovanja? Imam, doktore, imam, ne pitajte, znate, svi misle da sam lud ili da sam neki špijun, ne daj Bože. Znate, rugaju mi se, smeju mi se, a ja to više ne mogu da izdržim nikako. Neću, doktore, više da verujem da će Srbija ući u Evropsku uniju ako samo ja još verujem u to. Pa dobro, jeste, teško je to bilo poverovati i ranije, a pogotovo sad, mislim, sad je gotovo nemoguće. Pomagajte, doktore, pomagajte. Ako mi vi ne pomognete, ne znam šta ću da radim. Evo, ubiću se. Ne, nemojte, pa ne preterujte. Nećete se ubiti, nećete se ubiti. Jel? Mi ćemo da učinimo sve da vas te muke tog verovanja Srbija u Evropsku uniju oslobodimo. Dušice draga, prići ćete ovdje i uzet ćete pacijentu Brisel iz grla. Odmah to šaljemo na eunalizu. Iz ovih stopa ćemo početi jedan temeljan pregled. Vi ćete, dakle, posle ovog Brisela da se raskomotite, a i ja ću za to vreme da se pripremim. Let's go na pregled. Moj kolega Veroljub čvrsto veruje u to da će nam preduzeće isplatiti 12 zaostalih plata. On je verovao i da mi nikada nećemo doći u tu situaciju. Svaki novi direktor sa nekim svojim novim obećanjem u Veroljubu ima fanatičnog vernika. On me ponekad toliko iznervira svojim čvrstim verovanjima da sam mu ja predložio da ga izložimo negde. Kao jedno od retkih budala koji u sve veruje. Verujte, kada mi je rekao da on veruje da će Srbija ući u Evropsku uniju,
Ja sam bio siguran da mi možemo da namlatimo dobre pare. Samo od ljudi koji hoće da ga vide. Ja sam bila sa Veroljubom neko vreme u vezi. I desila mi se jedna vrlo čudna stvar. Što je on više verovao u nas, u našu vezu, u mene, to sam ja imala neodoljivu potrebu da ga prevarim. To se i desilo. Kad se to desilo, ja sam ga i ostavila. Ja sada živim s jednim jako ljubomornim čovekom koji mi apsolutno ništa ne veruje. Ali se ja tako lepo osjećam s njim kako se sa Veroljubom nikad nisam osjećala. A da prevarim, više i nemam želju. Tako to sa mnom ide. Veroljub i ja se znamo dugo. I on je uvek verovao u nešto. Prvo je verovao da se bivša Republika Jugoslavije neće raspasti. Ja sam bio na raznim ratištima, a on je za to vreme ovde verovao kako će sve da se smiri i da se sredi. Posle toga je verovao kako nas NATO neće nikada napasti, a posle 5. oktobra će nam krenuti sve na bolje. Ja sam umeđu vremena otišao u Evropu da radim, a on je ostao ovde, verujući da će nam biti mnogo bolje kad jednog dana Evropa dođe kod nas. Nisam želeo da ga razočaravam, tako da sam prestao da mu se javljam. Veroljube, vi kao da ne verujete samo u to da će Srbija ući u Evropsku uniju, već i u još neke neverovatne stvari, a? A doktore, verovao sam ja u sve i svašta, ali me to nekako s vremenom prolazilo. Ali ovo, da će Srbija da uđe u Evropsku uniju, to nikako ne prolazi. Znate čega se plašim? Hmm? Šta ko se Evropa raspadne, a ja i dalje verujem da će Srbija da uđe u Evropu. Aman, posao daleko bilo. Sve ćemo mi to, Veroljube, da sredimo. Na kraju nećete ni verovati da ste verovali u evropske integracije. Ali da bismo vas lečili, moramo prvo da vas testiramo, da vidimo koliko je teško ovo vaše stanje. Prvo moramo kontrolišemo vaš vid. Kako ćemo to? Vrlo jednostavno. Kao kod optičara, stavit ćete ovo na oči. Ovaj test smo malo prilagodili, znate. On je euroskeptički optički test. Veoma popularan u našim krajima u poslednje vreme. Jeste spremni? Da, jesam. Vidite. Kao kod optičara. Čitamo sa table. Idemo od najkrupnijeg, gornji red, najkrupnija slova. Jel ih vidite? Ja, vidim kako ne. Ajde da čujemo. Idemo da vidimo šta piše u prvom redu. Pa, EU. Odlično. Idemo sad na sledeći red da vidimo kako vidite ona manja slova u drugom redu. EU, EU. Da. Pogledajte malo bolje, Veroljube, nešto drugo tamo piše. A da, piše A-U-E-U. Mm-hmm. Čekajte, doktore, što piše A-U-E-U? A to neka insinuacija, šta? Ne, prosto tako piše. Idemo da čitamo ovo što piše u trećem redu, da vidimo. Aha, E-U-E-U-E-U-E-U. Morat ćemo da ponovimo ovo, Veroljube. Niste dobro pročitali. Kako? Treći red. A treći red, pa evo. Ajde. E-U, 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 E-U. Ne vidim ništa drugo. E pa, Veroljube, tu piše U-A-E-U, ne U-E-U. To je trebalo da pročitate. Ne vidite? Doktore, nema šanse da ja to pročitam. Da je pisalo da u E-U. To bi već pročitao. Dobro, mislim, razumljivo je to s obzirom na vaše stanje. Hoćemo da probamo s četvrtim redom, ono najsitnije. Aha. No, taman posla, to tak ne mogu da vidim. Hoćete ja da vam pročitam? Ne, taman posla, doktore. Ako ne vidim nešto, onda ne moram ni da čujem. To. Ne vidim ja to. Onda ćemo da nastavimo euroskeptički optički test sa testom uviđanja udaljavanja. Skinite ovo. Aha. Sad ćete vi da stanete tamo, ja ću vas odvesti. Dušice draga, vi ovde. Izvolite, tu. Sad je ovo vrlo jednostavno. Dakle, naše sestrice u rukama imaju mapu Evropske unije. Pa je li vidite? A kako nam je? To je važno. Ja. Sad ćete da zažmurite na ova oka. A sad ćete da otvorite oči. Da li vidite da se Evropska unija od nas malo udaljila? Hm? Da ne kažem distancirala. Taman posao, doktore. Pa na isto je razdaljenje to. Mm-hmm. Dobro, idemo da zažmurite još jednom. Aha. Zažmurite. A sad ponovo otvorite oči. Kako sad stoje stvari sa udaljavanjem ili... Pa na istoj razdaljini i dalje, ništa se promenilo nije. Pa vi ste, Veroljube, fenomen u svoje uverenosti, dragi moji. Ajde još nešto da proverimo da bi precizno izmerili stepen vaše uverenosti. Zažmurite ponovo. Sad ćete da vidite da li je Evropska unija još više udaljena, a istovremeno i malo različita, pocepana i podeljena
na bogatije i siromašnije zemlje. Pogledajte. Ne. Sve je isto kao što je bilo na istoj razdaljini. Nikakva pocepanost, nikako... Ništa se promenilo nije dok... Nikakve razlike, podeljenost... Nikak, nije, nema nikakve razlike. Ajde, sedite, Veroljub. Sestra će vas ponovo priključiti sad ovaj put na ove aparate. Vaša vera je toliko jaka da je velika šteta što vas uopšte i lečimo od toga, umjesto da vas pošaljemo lepo u Brisel i zaposlimo tamo kod njihovog činovnika. Ali evo, za sam kraj ovog testiranja izvešćemo još jedan brzi test. To je test merenja zamišljanja. Šta treba da radim? Samo da ponovo zatvorite oči i da zamislite da Evropske unije nema ili da neće da nas prime u nju ili da mi nećemo u nju da uđemo, sve jedno je. Kako to mislite da zamislim? To je nemoguće. Lepo, morate, Veroljube, potrudite se malo. To je samo prvi deo testa zamišljanja. Ajde, malo se skoncentrišite, nije to teško. Jel ide? Jeste zamislili da Evropske unije nema? Jesam, ali... Ne ide, doktore, ne... Pa dobro, izdržite još malo, jer sad ide drugi važni deo testa zamišljenja. Da li možete zamisliti neku alternativu Evropskoj uniji, Veroljube? Taman posla, doktore, baš teško, ali... A, ne može, a? Ne može. Hoću vam pomognem, evo ovako, zamišljajte. Evroazijska unija, nezavisna konfederacija balkanskih zemalja... Nemojte to, neintegrisanost po modelu Islanda... Nemojte to, doktore, nema nikakvog... Če, ruska gubernija, najzapadnija kineska provincija, pankontinentalni savez sa Venecuelom... Ja, ne mogu više, doktore, ne mogu... Opa, držite ga, dobro, u redu sad. Jeste. Dobro, malo smo preterali, jel? Ne znam što se desilo. Tako sam i mislio, znate. Sestice, pišite tamo u dnevnik bolesti. Pacijent nije izdržao test opterećenja alternativama Evropskoj uniji. Neka ga još malo na aparatima. Sad ćemo pozvati mog kolegu konsultanta da vidimo šta nam je dalje činiti sa ovim ovdje pacijentom. Režija, molim vas, dajte, obezbedite video link dok mi ovdje dovedemo pacijenta koliko toliko u normalno stanje. Jeste u redu? Da. Za vas koji ste se tek sad uključili u program, pa gde ste vi do sad? A za sve vas ostale, informacija da ćemo sada razgovarati sa jednim stručnjakom o bolesti našeg pacijenta, obolelog od verovanja da će Srbija ući u Evropsku uniju. Na drugoj strani našeg videolinka je primarius profesor dr. Pantelija Dejanović. Dobroveče, kolega, i hvala što večeras doprinosite istoriji, tako reći, evropske medicine. Dobroveče, kolega, pozdravim vašim gledalcima, dobroveče. Kolega, kako objašnjavate ovaj slučaj tako upornog verovanja u prijem Srbije u, da izvinete, zajednicu evropskih naroda? Pa to je valjda posljednji i zaostali slučaj ostatka nekadašnje ogromne zaraze evropskim integracijama, kao i uče da je bilo. Sjetimo se mnogo naših građana, političara koji su pod najtežim napadima ove opake bolesti u transu buncali čak i o tačnoj godini kada ćemo ući u Evropsku uniju. Prvo je pominjala 2005. godina, pa 2007. godina, pa 2012. godina ili 2018. Kako je epidemija prolazila, prolazilo je i pominjenje. Sećate se? Sećamo se svi. Kolega, prosto je neverovatno da smo tako duboko zagazili u 21. vek, a da još uvek postoje slučajevi ove bolesti koja realno pripada nekim prošlim vremenima. Pa jeste, čudno je to da i pored ovako moćne nauke, medicine i farmacije još uvek nailazimo na slučajevi tih skoro iskorenjenih bolesti. Tuberkuloze, kuge i vere u evropsku budućnost naše zemlje. Ali u izradi je predlog novog zakona koji će uvesti obaveznu vakcinaciju protiv briselitoze i šengenitisa, pa će situacija biti u tom pogledu, kolega, mnogo, mnogo bolje. Da. Za sam kraj nam, doktore, recite, šta vi mislite da treba da učinimo sa našim pacijentom? Možda bi mu pomoglo da mu se neko vreme daju lekovi, ima svašta da se nađe po našim apotekama, pijacama. Prekidopregovorin, odlično, 200 mg, potom injekcije antiuslovina, a neki lekari preporučuju i azilin forte, sirup za brzo iseljavanje. Čak se preporučuje i čuveni preparat za produženu eurekciju, briselska šljiva. Doktore, probajte ga, odličan je. Ali sve su ovo blage mere ograničenog dejstva i trajanja. Za istinsko zdravljenje iskreno preporučujem vašu nadaleko poznatu socijalplastičnu intervenciju. Jedino to može u potpunosti pomoći vašem pacijentu da se njegova vera da će Srbija ući u Evropsku uniju, tako da kažem, eutanazira. Hvala vam najlepše, kolega dragi. Bio je to moj dragi kolega profesor dr. Pantelija Dejanović. Sada je jasnija i priroda bolesti i način izlečenja. Veroljube Evropejeviću, vaše iskreno verovanje i nadanje
da će Srbija postati članica Evropske unije jeste teško stanje. To se vidi iz svih ovih analiza i iz rezultata vaših. Da, doktore, za početak bih voleo samo da znam od čega ja to bolujem i što se toliko mučim. Pa, vi, Veroljube, patite od bolesti koja se jednostavno zove eutizam. Da. Naš narod se zove pristupnoza ili u nekim krajevima šengenjača. Na latinskom se ova bolest zove Europa futura potencia dividus. A. Nikad čuo za to. Znam, retka je to bolest, veoma. Kod ono malo registrovanih eutista i autističara, kako već ko kaže, simptomi su bili isti kao kod vas. Znate, prevelika vera u pristupanje Evropskoj uniji, evropske integracije, što kasnije prelazi i u blagi oblik zaslepljenosti evropskim vrednostima. Da, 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 isto baš kao kod mene, da. Jeste, jedino to što kod vas to traje malo predugo. Reč je dakle o hroničnom obliku, naivici izlečivog. A u doktore, znači nećete moći da me izlečite, a? Ko kaže? Rekao sam naivici, molim vas. Ali na samom rubu tog zdravstvenog ponora moja će vas sigurna ruka odvesti u spas i ozdravljenje. I šta ja treba sada da radim? Vi treba samo da pristanete na jednu malu i laku intervenciju pod mojom sigurnom rukom. To će vašu veru pretvoriti u jedno apsolutno neverovanje u sve ono u šta verujete. A hoću li ja moći da budem sumnjičav da će Srbija da uđe u Evropsku uniju? Sumnjičav? Pa to je ništa šta ćete vi sve moći, Veroljube. Bićete i sumnjičav, i nezadovoljan, i protivan, pa čak i više od toga. No šta ima više od toga da Srbija neće da uđe u Evropsku uniju? E pa ima. Moći ćete da verujete u saveze Srbije sa, da izvinete, mnogim drugim zemljama i narodima. Doktore, nemojte to da pričate, ja. Znate, baš mi je nezgodno ovako. Krakivo, erotski, je li? Jeste, doktor. A kad ćemo da počnemo? Odmah, ako pristajete. Pristajem? Pa ko ne pristaje da se izleči, doktore? Odlično. Onda će vas Sestrice Dušica i Draga sada odvesti da se presvučete. A dok se vi ne vratite spremni za intervenciju, ja ću kroz svoj tradicionalni lekoviti song razmisliti o vašoj bolesti. Lekoviti band, treba će nam melodija Antonija Carlosa Jobima, Girl from Ipanema, na čiju verziju mi pevamo Eurocica. I slađa od ostatka sveta ova evrocica što predamnom šeta i vrcka dok joj se ljulja ta njena grcka. Sa evrocicom bih se družio skladno, ali ona neće jer ja joj izgledam jadno. Na sam pomen naše ozbiljne veze njoj je malo bez veze. Iz daleka je gledam, kako bih da joj se predam. Ali problem je poglavlje 27. Ja njoj prilazim, ali badava, jer se ona non stop udaljava. Taj način na koji me ona zavodi, ti gresi na koji me evrocica navodi, i kako vrcka dok joj se ljulja ta njena grcka. Joj se predam, ali problem je poglavlje 407. A kad bi ona stvarno me htela, ja bih peške na put do Brisela. Sa evrocicom bih se spojio ladno, ali ona neće, to joj je nakaradno i svaka naša ozbiljna šema za nju je dilema, jako me sprema da budem deo
euro krema, ali mene tu nema, nema pa nema. Pravi je trenutak da brigu za našeg večerašnjeg pacijenta nakratko zamenimo brigom za ostale ljude kojima je potrebna pomoć. Vreme je za naš tradicionalni kutak za humanitarni trenutak. Mnogim ljudima je potrebna pomoć. Ali možda nikome kao jednom poznatom, uticajnom intelektualcu i angažovanom misliocu, koji je zbog izvesnih finansijskih poteškoća pristao da u periodu od nekoliko narednih meseci piše i objavljuje tekstove koji su suprotni njegovim uverenjima i moralnim standardima. Ovaj čovjek u nevolji sada je u potrazi za donacijom, koju će upotrebiti da kod opštinskog matičara promeni svoje ime i prezime, kao i da potplaćuje ljude koji znaju njegov novi identitet da ga ne ofiraju. Posle nekoliko meseci vratit će svoje staro ime i prezime, pa je stoga potrebno da svaka vaša pomoć bude poslata dva puta, da bi ovaj siroti čovjek mogao dva puta da ponovi isti administrativni zahvat na svom identitetu. Zahvaljujemo na svakoj pomoći, kako u njegovo ime, tako i u ime njegovog novog ja. A mi se vraćamo našem pacijentu i intervenciji. Veroljube, Veroljube, Veroljube. Verujete li vi, Veroljube, da ćete uskoro biti oslobođeni svog verovanja? Pa, verujem. Zato sam i došao. A, imate tremu? Verovali ili ne, imam neku malu. Pa dobro, verujem, što ne bi verovao. Svi naši pacijenti se tako osjećaju pred intervenciju, ali da bismo se malo opustili, pre svega da bismo vas malo opustili, imamo jednu malu igru za vas. Zove se Brisele, otvori se. A. Kako se to igra? Vrlo jednostavno. Mi vam kažemo broj poglavlja pregovora sa Briselom, a vi treba da nam kažete o čemu je pojedinačno poglavlje. Ako ne pogodite, popijete tabletu. Evo, ja ću vam dati sve tablete, pa vi pijte kako budemo, kako ne budete pogodili. Tako. Dobro, ok, dobro. Sestrice, ajmo. Poglavlje 20. To je poglavlje o preduzetničkoj i industrijskoj politici. Odgovor je tačan. Čekajte, sad je problem. Ideja je da popijete tabletu, a ne da je ne popijete. Pa, znam, doktore, ali ja vrlo dobro znam ovu oblast. Ajte, promenite neka pravila. Dobro, ajmo onda ovako. Tri poglavlja pogađajte istovremeno. Ako makar jedno ne pogodite, vi popijete tabletu, okej? Okej. Ajmo. Poglavlje 21, poglavlje 24 i poglavlje 28. Transevropske mreže. Pravda, sloboda i bezbednost. Zaštita potrošača i zdravlja. Opet nisam popio tabletu, doktore. Ajde ovako, vi sad popijete dve tablete. Ne zato što niste pogodili, nego zato što vam ja tako kažem. Inače gubimo vreme ovdje. Ajde, i menjamo pravila. Kad pogodite poglavlje, onda ćete popiti tabletu, je li okej? U redu. Ajde. Mislim da je to pametnije, doktore. Ajmo, Dušice, draga, vi otvarajte poglavlja, on se kljuka tabletama. Ajmo. Poglavlje 12. Bezbednost hrane, veterinarska i fitosanitarna politika. Poglavlje 34. Financijska i budžetska i propisi. Poglavlje 7. Znam. To je pravo intelektualne svojine. Poglavlje 31. Pustimo sad više poglavlja. Glava mu je pala u zaglavlje. Spava. Pripremite instrumente, aparate, gostujući lekare. Krećemo sa intervencijom. A vi ne mrdajte odatle ako vam je pacijent mio. Kako je zaspao ko proštac. Eutizam, u narodu poznati kao pristupnoza ili šengenjača. Sa latinskim nazivom Europa futura potentia dibidus. Ova bolest koja napada ljude sklone iskrenim verovanjima i tera ih da veruju da će Srbija jednom ući u EU, sada je napala i našeg pacijenta. Srećom, bolest je izlečiva čak i u najtežim slučajevima kakav je ovaj. Eutizam će večeras biti pobeđen mojom hitnom intervencijom, a u tom teškom operativnom zahvatu meni će pomagati i stručnjaci vrsni u ovoj oblasti. Sestrice Dušice, draga, pročitajte moje kolege. Profesor dr. Pregovorčević, eurohirurg i načelnik instituta Catherine Ashton, specijalista za hirurško otvaranje i zatvaranje pregovora, počasni predsjednik Udruženja lažnih azilanata Srbije.
profesor dr. Kvazi Ustupčić, europsihijatar klinike za urgentnu bristolologiju, specijalista za nerazumne ustupke, predavač na katedri za pojačani pritisak Fakulteta za uslovljavanje i ucenjivanje. Primarius Standardinović, eurolog, šef odeljenja za intenzivnu negu pregovaračkih procesa, specijalista za tegobe u varanju evropskih standarda, pisac medicinskog bestsellera, probavni trakt i NATO pakt. Moje drage kolege će mi pomoći da izvršim intervenciju nad Veroljubom Evropejovićem, čovekom čije će ozdravljenje poprimiti neverovatne razmere. Let's go! Jesmo spremni, kolege? Jesmo. Krećemo polako. Kolega Standardinoviću, otvorite vi pacijenta. Evo. Ovoliko? Dovoljno. Pazite, glava mu je podeljena na poglavlja, pogledajte. I trebalo bi da još ni jedno nije otvoreno. Če, da smo zaludni pa da čekamo jednu godinu dve, kažu ljudi da je mnogo spektakularno kad se jedno otvori. Odmah se, kaže, vidi put u Evropu, onako pukne. Kolega, šta prvo da mu vadimo? Evo, prvo mu ja vadim evropske vrednosti. Dobro. Ali ako mislite da ih je lako naći, varate se. Pitanje je da li sam sve izvadio. Znate, o njima se mnogo priča, ali ih je jako mali broj ljudi zapravo video. Tražite tu dole ljudska prava, pa ako ima neke sitnurije tu oko ljudskih prava, to su vam te vrednosti. Dajte onu kašiku da to pokupim kašikom. Nemojte da gledate tu šta je šta ni vi. Slobodno kupite sve, to Bog Otac ne može se snađe tu. Eto. A šta vam je ovo šareno ovde, ovo u duginim bojama? Šta je? Ha, to vam je parada ponosa. Nju odmah vadimo i umesto nje stavljamo paradu na Crvenom trgu. A kako to radimo, pogledajte, kolege. Samo promenimo faze napajanja militantnosti. Da, vidite, da. Ovo, op, i ovo, op, aha, i plišani meda postao mornar sa Aurore. A pudrijera postala tank. Pogledaj. Šta mu je ovo? London, Paris, Berlin, Rim. Odakle mu ovde gradovi? To su evropski gradovi koje je bio zaljubljen i koje hoće da poseti. A, London, Paris, Berlin, Rim. Sve vadimo napolje. To kod je, Bože me oprosti, spisak modnih revija jesen zima 2015. A ne evropska geografija. Da mu ne ostavimo ni jedan veliki evropski grad. A koji će mu đavo? Od Evrope mu je dosta da zna gde su Paralija, Halkidiki i Segedin. Pa tačno. Sunčanje, kupanje i jeftine kobasice. Pametnom dosta, da ima. Pogledajte, kolega, pogledajte. Beethoven, Verdi, Mozart, Bach, šta? Ja, vidi, stvarno. Šta je bre ovo? Ovo nije čovek, ovo je Kolarčev narodni univerzitet. Sklanjajte mu to sve, ostavite mu od evropske muzike samo Euroviziju. To je onako služi, samo ti se Evropa smuči. Šta ćemo s ovim evropskim slikama i skulpturama? To mu zatvorite na jedno 10 godina ko Narodni muzej. A da. Pa kad se otvori, zaboravit će da je unutra ičeg i bilo. Čeka da ga lupne malo. A koliko mu je strpljenje, kolega? Evala, ogromno mu je strpljenje. Nije ni čudo da je verovo sve ove godine da ćemo da uđemo u Evropu. Koliko strpljenja, bre, ni konji nemaju, a kamoli ljudi. Da. Smanjite mu to, kolega. Odmah. I to do nivoa strpljenja da će ovde biti bolje za dve godine. Znači, do same granice naivnosti. Kako mu je unutra sve nekako poređeno po redu. Da. E. Sve je sredio po alfabetskom redu i katalogizovo. Pogledajte šta mu je sve pod š. Švedski standard, švajcarska sigurnost, španska vina, Charles de Gaulle, dvorac Šembrun. Ma sve to napolje, bre. Od š treba da ostane samo šabre, oni hoće više od nas. Eto. I tako ćemo sa svim slovima. Ne. Opa, ovde malo više krvari. Da. Malo smo mu povredili nepovredivost evropskih granica, utapkajte to još malo. Mm-hmm. Vidite, krvari malo i u Kataloniji, u Baskiji, u Škotskoj. Dobro, ajde, pustit ćemo da krv sama stane, nema veze. A nekako je vruć pacijent, kolega, da nema temperaturu možda? Nema temperaturu, nego se bio zagreo za ideju da je Srbiji bolje u Evropskoj uniji. Morat ćemo malo da ga ladimo te ideje. Duvajte, kolege, svi zajedno. Evo, već se hladi. Evo, vidite kako su mu odmah splasnula očekivanja. Čim smo ga malo oladili od pridruživanja Evropi. Pogledajte, 2020. ode na 2040. A i tu je pitanje da će da se zaustavi. E, pa dobro, eto, to bi bilo to. Ništa, zatvorite ovi kolege pacijenta i čestitam na uspešnoj intervenciji. To je zaista to. Veroljub Evropejović je čovek koji će možda u nešto i verovati, ali u to da će Srbija ući u Evropsku uniju, vala majci neće. Da. Socioplastična hirurgija je još jednom pobedila. Yes! Veroljube naš dragi, da li verujete da je vašim mukama došao kraj?
Ne, verujem ja to, doktore, nema šanse da se bilo šta promenilo, nemojte. A, bravo. Verovali vi ili ne, ali ja verujem da vi više ne verujete u ono što ste verovali do sad. Hm? To je nemoguće, doktore. Ja prosto u to ne mogu da poverujem, ne. Bravo. A evo, lako ćemo to i da proverimo. Režija, dajte test za pacijenta, onu zvučnu podlogu. Slušajte, pažljivo. Dobro, šta sad? Bravo, bravo, pa ništa, u tome jeste štos. Jel osjećate nešto? Entuzijazam, oduševljenje, ushićenje, radost, bilo šta? Ne. Bravo. Jo, stvarno, doktore, jo, pa ja sam se promenio. Hvala, svaka vam čast, da, da. Pazite sad ovo, režija, molim drugi zvučni test za pacijenta. Jo, doktore. Šta je? Bravo. Neka muka me. Prekinite, doktore, povratit ću. Jel vidite, stanite, stanite da ne povrati ovdje po nama. Jel vidite kako smo svašta promenili i sredili, jel shvatate sad? E, sad ide ključno pitanje. Da li vi, Veroljube Europejoviću, i dalje verujete u to da će Srbija da uđe u Evropsku uniju? Ma kakva unija, ajte, molim vas. Kakva crna Srbija u uniji, molim vas. To nema šanse, ma nema šanse ni u Limburgu mesecu. Jao, doktore, pa stvarno se si... Promenilo se sve. Pa naravno. Jo. Pa ne samo da se sve promenilo, ne samo da vas je sve prošlo, već imamo još nešto bolje. Nešto smo vam i dodali. Režija, molim finalni audio test. Jo, Vladimire, Vladimiroviću, ljubavi moja, spasioće naš, svetlosti naša na kraju tamnog neba globalizacije. Ti ćeš nas osloboditi zapadnog ropstva. Ti donosioče gasa kroz južni, turski i svaki drugi tok. Krim, eta Rusija, Kosovo, eta Srbija. Doktore, to. Šta bi ovo, doktore? Svašta bi. To je vera u Rusiju, Veroljube, koja se javlja čim prestane vera u Evropu. Malo je sad dobro pojačana, ali dobro, to će se vremenom smanjiti. Taman do mere da čitate ruske klasike, a da ne zaspite, bar odmah. Jao, hvala vam, doktore, to do sada nisam uspeo nikako. E, znam. Ni vi, ni mnogi drugi. No, došlo je vreme da se razilazimo. Ovde je vaša otpusna lista, dragi Veroljube. Čestitamo vam na ozdravljenju. Hvala vam, doktore, hvala mnogo. Hvala. Ja ne mogu da verujem uopšte šta mi se desilo. E, sviđi šta sam uradio od vas. Ne morate vi ni u šta više da verujete, Veroljube. To je poenta. Kontrola za 6 meseci. Ako vam se umeđu vremenu slučajno svidi neka izjava evropskih zvaničnika, možete da svratite vam to ambulantno. Rešimo i sedimo. Jao, hvala vam, doktore. Hvala i doviđenja. Ajde, ajde. Kakalin, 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 kamalja, aduja, damale. Veroljub Evropejović, nekada uveren u evropske integracije Srbije, sada fundamentalni euroskeptik. Pozdravimo ga još jednom. I kao i svaki put, slušamo čoveka koji mnogo voli da peva, a ne zna. Šalim se. Mićko Ljubičić. Mićko, šta pevamo večeras? Među senkama. Nisam mislio gde, nego šta. Tako se zove pesma, Među senkama. Aha, Među senkama se zove pesma. Dobro. Izvolite, Mićko. Senke oko mene prosula, sačekat će da skliznem u san i odmah će mi vratiti sve one strahove koje izgubim kad svane dan. Cele noći san sam među senkama, kad zažmurim ja ih vidim sve.
svaka od njih svoju igru sa mnom nastavlja, koja sve do jutra potraje. A onda dano tera noć i opet sunce ogreje, i sve je dobro, sve obećava. Zaslepljene svetlom moje su senke nestale, ili samo tako izgleda. Mislim da se više neće vratiti, da će mirnu noć da mi ostave. A onda shvatim da su sve te senke glasnici i da mi samo nose poruke. Jedne takve noći i tvoja senka je na trenutak svratila u stan, a onda se isto kao ti okrenula i za sobom zalupila san. Pa ipak dan opera noć i opet sunce ogreje, sve je dobro, sve obećava. Zaslepljene svetlom moje su senke nestale, i nema više onih strahova. I opet dan otera noć i novu nadu lije, i sve je dobro, sve se rešava. Uplašene svetlom moje su senke nestale, ili samo tako izgleda, ili meni tako izgleda. Među senkama Među senkama.